Ćao, ja sam Andreja i dobrodošla nazad na moj kanal. Danas sam odlučila da snimim video o fakultetu zato što ja zapravo stalno dobijam ljudi su zaboravili na mene, ali kad god mi se neko javi to bude nešto vezano za fakultet. Sad sam odlučila snimim taj video jer to je jedini moj personality trait, jedino što sam ja radila prethodne 4 godine, tako da imam nekog iskustva i mogu vam podijeliti neke savjete šta da radite, šta da ne radite. Ako vas konkretno interesuje nešto za moj smjer, za moj fakultet, onda mi se možete javiti na Instagramu i ja ću rado da vam pomognem. Kako si mogla studirati ruski, a ne pričaš ga tečno i pričaš li sada? Ja sam počela od nule, znači bukvalno nisam nikad učila ruski. I na Filozofskom u Novom Sadu su profesori jako fini i imaju razumijevanja, tako da se kreće iz početka za početnike, a opet ima i druga grupa za one koji su napredni. I tako je na prvoj godini. Međutim, posle, na drugoj, trećoj i četvrtoj, već se ne vidi ta razlika između onih koji su već učili ruski i onih koji su počeli, jer uglavnom se svi početnici snađu i progovore. Mislim, moj ruski nije sad nešto wow, ja i dalje pravim greške i dalje ne znam tako dobro akcente i ne znam ti nija šta, ali sam okej, mislim mogla bi voditi konverzaciju i tako. Kako si odlučila šta želiš studirati? Ja sam uvijek znala da ja hoću da studiram jezike zato što ovo je jako glup razlog, nemojte raditi ovo što sam ja, ali ja sam uvijek znala da ja želim studirati jezike zato što ja ne volim da učim na srpskom. Ja sam bila u fazonu, ja moram da učim na engleskom. I zato sam ja izabrala engleski i ruski. Koji ti je bio prosjek? Prosjek mi je 8,39 sad kad sam završila, tako da okej je. Mislim, ja sam se trudila da bude preko 8 samo da bih upala u dom, da ne bih morala da plaćam stan. Imaš li neki savjet za psihičko pripremanje pred ispit? Ono što je meni pomagalo, prvu, drugu i treću godinu, pošto sam tad bila psihički stabilna, već na 4. godini je bilo katastrofa, pričat ću o tome. Ono što je meni pomagalo jeste da lijepo organizujem svoje vrijeme i ja sam pogotovo na 2. i 3. godini učila mnogo ranije za ispit nego što je to bilo potrebno. Tako da sam ja 2-3 dana pred ispit već znala i već naučila to što sam planirala da naučim i tih 2-3 dana nisam radila ništa posebno, nisam se stresirala, nisam se... Dobro, ne baš 2-3 dana, ali jedan dan sigurno. 2. Što znam da je malo nerealno, jer nije baš lako, pogotovo kad imaš puno predmeta i kad imaš puno obaveza, nije lako to uskladiti. Ali to je meni pomagalo da ja ne radim sve u posljednji moment. Nisam ja redovno učila daleko od toga, ali sam barem jedno... Ako mi treba za ispit 10 dana da ga spremim, ja ga krenem spremati 15 dana ranije. Tako da sam lagano, sporim tempom spremala ispite. I onda na 4. godini nisam to radila i onda sam bila pod velikim stresom gdje nisam spavala od stresa, nisam mogla da zaspim ili sam se budila previše rano. Valjda sam se već i zasitila svega i nisam više mogla da učim i nisam to shvatala toliko lagano kao prije i više mi je bilo opterećenje. Tako da ako spremate ispit, ja preporučujem da uvedete neku rutinu. Naprimjer, ja sam ustajala u 7 ujutru i učila sam do 1-3-4 i onda sam posle 4 bila slobodna da radim ono što želim, mogla sam da pogledam i seriju, da odem na trening, da odem na kafu i tako sam radila svaki dan. Dobro, imala sam i predavanje i to sve, ali ne znam, meni je, ja ne bih završila na vrijeme da nije bilo karantina, zato što mnogo mi je lakše bilo kad je bilo online, jer uključim online, radim nešto drugo, nije ovo sad najbolji savjet, ali to mi je mnogo pomoglo. Moj brat pita hoćeš raditi ko konobarica ili čistačica sad kad si završila. Radit ću ko youtuberka. Završila fakultet da budem youtuberka, pa ja, logično. Iskustvo sa studentskim domom. Ja mislim da sad je to sve individualno. Ja sam bila u ženskom domu koji je bio miran, nije bilo žurki, nije bilo nekog druženja, nije bilo buke, tako da meni je to lično odgovaralo, a nekome možda ne bi, neko bi prije da se druži, da budu neke žurke. Meni je odgovaralo pogotovo što sam dobila jednu krevetnu sobu, tako da sam imala svoj mir, mogla sam da ustajem kad god hoću, osim kad me čistačice probude, ali to je već
neka druga stvar, neka druga tema. Što se tiče učenja, mislim da je jako važno da shvatite da je to nešto što ne možete samo tako da izbjegnete i ne možete kao u srednjoj da dobijete 1, pa kao to je to, ne moraš više to da spremaš. Uvijek ćete čekati ispit, tako da bolje je što prije da se rešiš, jer što prije rešiš, što si prije slobodan u životu i možeš da radiš što god želiš. Tako sam ja gledala na to i zato sam imala motivaciju da učim. I isto tako jako je važno da saznaš koji si tip, kako da kažem, learner, kako da kažem, koji si tip osobe koja uči, ne znam. Da li ti je lakše da učiš vizuelno ili da slušaš ili da nađeš nešto što tebi odgovara. Recimo, ja sam znala da ja učim vizuelno i ja sam sebi stalno pravila različite kao flashcards gdje na jednoj strani mi piše pitanje, na drugoj strani odgovor, pa sam na osnovu toga učila ili sam sebi podvlačila markerima ili šta god meni pomaže, tako da je to bitno da znate kako učite. I to bi bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ćao!